sveglio sicurno con la scegna di svobode kretanja za sve ljude na Kosovo. Da je uzim to, vidi se, ajde, Tori Okić, Tori, to sam ja, ajde, Tori Okić, otvori, ajde, otvori oči, Ruto, Tori, otvori. Šta? Neće mi prvo, neće mi zlati me. Evo, tu je Tori Mekić, tu, ja, vidiš. Znaš, ovaj jadni i ovaj čovek... Samo je 15 dana bilo u totalnoj komi. 13 dana ona se... I kad se probudila... Što ona čuje i... Znači, refleksi rade. Refleksi rade. Nije mogla da se hrani kako i ona jede. I ona jede. Na usta sve. Pije lekove na usta, pije vodu na usta sve. Hvala Bogu. I ona jede. I ona jede. Na usta sve. Pije lekove na usta, pije vodu na usta sve. Ačemo.